Evo ga. Ja na kameri ne vidim, ali vidi ništa. Vidite ovako, se vidi crveni ovaj plagodu. Ali vidi se samo polovina, ne vidi se... Da, kad mora, mora jako zrak da padne. Aha. Da, sad se malo vidi. Čekaj samo da priđe malo pa... Bilo bi fenomenalno kad ne bi poleteo, daj malo gas da se vrti. Da, vidi se. I plava i crvena. A trebalo bi da možda se vidi. Close to cover, pa da. E! Kako se vide ove, kako se vide. Pazi sada. Da. Pao je mrak, čekali smo mrak da sale kresne ove njegove sprave. Evo, malo ćemo mu osvetliti sa baterijskom lampom da vidi šta radi. Tu je i naš drug golub, naravno. Mislim da u životu nisam ostao načena i ovako do pomrčine, ali ajde. Za sve postoji prvi put. Sale stavlja utikače u... To u stvari prekidač, je li tako? Tako je. Evo ga, znači sjedne na jednom rotoru, na drugom rotoru je svetlo. Ovo što svetli je prijemnik, ovo gore žiroskop. E sad ima tu još nekih dodataka. Nešto ne sviđa. Pa dobro, naćemo ga u travi ako ispada. Da. Kao jelka je. Čekaj, čekaj, da ugasim ovo svetlo. O, svet se vidi, da? Čoveče, baš se lepo vidi. Mini Titan. Mini Titan. Maxi. Ej, što se dobro vidi. A, sad ćemo. Ajmo na pistu. Da, baš se dobro vidi, iznenađujuće, a? Da. Eno, malo horizont, malo mini Titan. Super se vidi. A begaš mi. Ja tu ne, zbog goluba, da ne stoji sam, znaš. Ja stojim iza njega. Fali još malo mrak da bude jači kontrast. Ali razaznaješ šta je levo, desno? Napred, nazad. Recimo sad ga nisam vidio kako je stojao. Ale se skoro ni ne vidi, u mraku je. Da, još malo treba.
Lepo se vidi. To je Sale kupljeno u? Hobby King. Hobby King, a? Da. E to sve dobiješ u kompletu i te rotore i te... Ne, ne, ne. Sve posebno. Opa! Stavljeno patke. Pa vidim samo što je daleko, pa pitanje... Ali dobro, sad ne smo još toliko blizu da priđe. Je li tu ga kao vidiš? Vidim ga, snimio sam sve, nego tamo kad je otišao daleko, onda se ne vidi. E, pa bravo, Salim. A? Baš se dobro vidi. Super se vidi, super se vidi. Tek sad vidim da ima i zelenu led diodu tu. A zelena je za od gore. Aha. Da, da. Viš kako mrak pada, sve bolje i bolje se vidi. Da. Ali dobro se videli malo. Da. E, sad još i skije kad bi odradio. Mislim da će se skroz dobro vidjeti i repni rotori da budu osvetljeni. A ima i za repni rotor? I malo su. Jako skupi. Da. Pivitam se, ali blažno. E sad postoje rotori gde se ispisuju slova tako u krugu. Ja, zamislim. Da, oni se još bolje vidite. E sad idem ja po fotoaparat da opalimo par slika. Da, ovaj... Eto, toliko se sad za kameru.